sedam žena iz sedam seoskih domaćinstava iz različitih krajeva Srbije zajedno su kako bi se družile i razmenile iskustva. Nijedna od njih nije profesionalna kuvarica, ali svaka od njih će u najboljem svetlu predstaviti svoje kulinarsko umeće i običaje svoga kraja. Koja od njih će biti najuspešnija, odlučit će one same međusobno se ocenjujući. Pobednicu očekuje i nagrada od 100.000 dinara, a kome će pripasti saznaćemo u posljednjoj epizodi serijala. Srbija, lepotica među svetovima, po mnogo čemu je posebna. Vojvođansku ravnicu severa, brežuljci pitome Šumadije uzdižu planinama na jugu. Ko je jednom prošao kroz Srbiju, zna da se njenoj lepoti i vrhunskim gurmanlucima ne može odoleti. Kuhinju moga kraja put ove nedelje vodi u Veliku Ivanču, mirno selo podno Kosmaja. Inspirisan lepotom i istorijom svoga kraja i rodnog sela, Milorad Petrović Seljančica napisao je stihove za čuvenu pesmu Igrale se delije na sred zemlje Srbije i tako odavno ušao u legendu. Velikoj Ivanči, selu nadomak Mladenovca, svoje drugarice ugostiće današnja domaćica kuhinje moga kraja, Gordana Veličković. Šarmantna, pričljiva i neposredna, Gordana je rođena i odrasla u selu u kome i danas živi. Vreme je uglavnom provodila u igri sa sestrama, ali i pomažući roditeljima. Čuvali smo krave, ovce, zabavljali se, družili se. I ponovo se vratilo detinjstvo. Nemam zamerke uopšte. Od malena radna i vredna Goca je revnosno obavljala sva svoja zaduženja na porodičnom imanju. A čuvanje stoke bilo je samo jedno od njih. Morala sam malo i u bašti da radim. Mada bašta mi nije bila mnogo teška, ali krave baš nešto nisam volala da čuvam. Morala sam ujutru da ustanem rano i onda mi kažu: pa dobro, spavaj posle ovaj. Evo i sad volim ovako duže da spavam baš. Iako spavalica, Goca je uvek znala za red, a njega je u kući uglavnom zavodio tata Gradimir. Kad su bila deca, moralo je da malo se više povede računa, da bi bili ljudi. A ja sam se uvijek šalila, pošto je tata bio onako prilično strog. Sve ću da mu vratim kad budem porasla. I vratila mu je najbolje što može. Izrasla je u ozbiljnu, odgovornu i stabilnu porodičnu ženu. Zna to i tata, pa je pun hvale za svoju ćeru. Veoma jaka ličnost, spremna je da sebe neki put da, da bi drugome nešto bilo dobro. Emotivna je i odlučna, samostalna, mogu da kažem, ajde, da je velikim delom genetski na mene.
Goca je srednju školu završila u prestonici, ali je za razliku od većine svojih vršnjakinja jedva dočekala da se vrati u rodno selo. Volim Beograd, volim da odem, volim da prošetam i sad vrlo često idem za Beograd, ali neku želju da živim u Beogradu zaista nikad nisam imala. Prava devojka sa sela, a i zagledala se u istog takvog momka. Supruga Zorana poznaje još od malih nogu, a ljubav se rodila ne na prvi, već pre na 101. pogled. On jeste malo nešto stariji od mene, ali smo odrastali zajedno, tako da ono, druženje pa druženje preraslo u nešto više. Nešto više je stabilan i pun razumevanja brak koji traje već decenijama, tokom kojeg su dobili i uspešno na put izveli dva sina, Marka i nešto mlađeg Jovana. Mlađi sin ne želi da živi u Beogradu, a stariji je uvek imao želju da živi u velikim gradovima, od malena, tako da i sad je otišao u Ameriku i tamo živi u velikom gradu. Marko je kao svršeni student stomatologije otišao u Ameriku, gde je u Južnoj Karolini upisao medicinu, a već uveliko je na specijalizaciji. Iako joj naravno nedostaje, mama je prezadovoljna što je njen prvenac pošao za svojim snom. Nedostajali se, često čujemo, on je zadovoljan, srećan, ja to moram da prihvatim. Iako baš nije mi sve jedno, mogao je da izabere i neku evropsku zemlju, da bude malo bliže. Mama se prošle godine uverila da je Marku i tamo sve potaman. A ove je put Sjedinjenih Američkih Država otišla njena jača polovina. Halo. Halo. Kako si, šta radiš? Ma, ovdje su tino. Čime se ti baviš kad si tu uglavnom sam? Slušam radio u Beogradu od 2 do 3 dana, pa to kasno uveče. Gledam televiziju, malo čitam nešto i tako. Malo se dvorište, što bi drugo penzioner mogu da radi. Penzioner uživa, vidimo mi, ali ne može bez svoje supruge. On i njegova goca su bar telefonski u svakodnevnom kontaktu. Današnja domaćica kuhinje moga kraja je već 35 godina zaposlena u administraciji osnovne škole. I to ne jedne, već dve. Radim 50% u osnovnoj školi Kosta Đukić i 50% u osnovnoj školi Živomir Savković u Kovačevcu. Zaposlena, ali dobro organizovana goca održava kako svoje i suprugovo domaćinstvo, tako i ovo na kome je odrasla, gde joj od smrti majke živi samo otac. Lepo uređeno dvorište krasi brižljivo negovano cveće, koje domaćica sa puno pažnje sadi i neguje. Uglavnom se bavim baštom i cvećem, to mi je onako više hobi nego obaveza. Ona je kreator svega ovoga. Ja zalijem neki put, pomognem im koliko mogu. Inače, ovo je njeno delo ovde što se tiče dvorišta, cveća, dekoracije i svega toga, to je njeno. Kreativna kakva jeste, goca ima i dara i vremena za nekoliko vrlo zanimljivih hobija, kojima je već godinama verna. Onda se bavi malo dekupažom, malo slikanjem na tekstilu, malo slikanjem na drvetu, tako, nađem ja uvek zabavu. Sećam jednu staru stolicu koja je bila onako van upotrebe, ja sam je malo sredila, utegla, pa ću malo da je oslikam da bude onako fina, fancy. Dok sam bila mala, volela sam svugde da crtam, pa su me tako neki put i grdili, a nekad sam malo i dobila tako po guzi. Kad sam tako nacrtala nešto gde ne treba, na zidu, na krevetu, na ormanu, tako. Dešavalo se. Sada naravno dobija pohvale, ali po najviše od prijatelja. Dopadaju se i njenim ukućanima stari novi komadi nameštaja. Ali im izgleda smeta sam proces rada koji goci oduzima vreme. Ne sviđa im se tako što ja stalno nešto crtam. Malo im je dosadno, ali zato je meni zabavno. Ja to radim za svoju dušu. Ima profesionalci koji to rade mnogo bolje od mene i kvalitetnije. Ja onako samo sebi ispunjavam ćefove. To ispunjavanje ćefova domaćici zaista dobro ide. Pa nije čudo što joj je kuća puna raznoraznih komada koji čekaju svoj red. Nađe namještaj mene. Ovo je jedan stari ram koji sam ja pronašla na tavanu kuće kad sam nešto tražila. I pošto se meni mnogo sviđa, ja sam rešila onako malo da ga sredim. To će biti otprilike ovako nešto. Posle šmirglanja ide farbanje, pa ponovo šmirglanje, pa opet farbanje i eto, otprilike će izgledati ovako. Ozbiljan posao, ali lep, pa i koristan.
Plus, Goci pričinjava veliko zadovoljstvo. Kao reklo bi se i sve ostalo što joj čini život onakvim kakav jeste. Kad razmišljam o tome šta bih promenila, nisam sigurna da bih nešto menjala. Naravno, Goca je u kući Veličkovića i šef kuhinje, a osnove je naučila još u školskim danima od majke. Ona je bila ovako vrsna domaćica. Ja možda i nisam kao ona, ali trudim se. Trudi se domaćica i uspeva, posebno kada su na meniju slatkiši koje svi, a posebno najmlađi, ali i najstariji u familiji, obožavaju. A Goca ih, mada se to po njenoj liniji ne bi reklo, najradije i sprema. Ne volim slatko, ali kad ona napravi tortu i kolače, onda ne mogu da odolim. Eksperti za te stvari. A volim kolače da spremam i volim da dekorišem jela. Volim i da lepo izgleda, ne samo da bude ukusno. Verujemo da će današnji ručak biti i lep i ukusan. Mada Goca o pobedi u kuhinji moga kraja nije ni razmišljala kada se odlučila na ovu avanturu. Samo se družim i da ovaj malo izazov. A ja volim izazove. To je zajedničko svim našim takmičarkama, koje se u ovom gastroizazovu zaista dobro snalaze. Gošće uskoro stižu, a na stolu pred kućom je već posluženje spremno za doček. Tu su pitice, više vrsta, trojice, mezetluci, sirevi, kolači raznorazni i naravno domaći sokovi. Spreman je i čitav odbor za doček, ali gošće pre nego što se pozdrave sa današnjom domaćicom čeka nekoliko iznenađenja. Evo ih i dame, iz kombija pravo na izložbu. Da, da, u dvorištu ih dočekuju rukotvorine Udruženja žena Riznica tradicije iz Mladenovca. Gošće su sa zadovoljstvom pogledale zanimljive radove Gocinih drugarica iz udruženja, a reč je potom uzela preslatka glumačka četvorka. Danica, Dušan, Anita i Petar će po prvi put u kuhinji moga kraja skečom pozdraviti Gocine drugarice. Dobar dan. Dobar dan. Šta ste nam spremi? Skeč se zove Mamini leptiri. Ja sam mama. Ja sam tata. Ja sam ćerka Sanja leptir. Ja sam sin Bojan leptir. Mama, u školi pripremamo priredbu za dan proleća. Ja sam leptir. Ja sam leptir, mamice. Ovako letim, gledaj, pogledaj. Dobro, leptirići moji. Poletite do prodavnice i donesite mi hleb. O, mama, kako to tako mali leptir može da nosi težak hleb? Gde si to čula? Dobro, leptirići moji, igrajte se. Dobro su se snašli, mangupčići moji, ali i ja ću se snaći kad bude vreme ručka. Dobar dan, mama, ima li nešto lepo za ručak? Ima. Paradajz čorba, šnicle s pireom i palačinke s pekmezom. Bravo, mamo! A vi, dragi gosti, dobrodošli kod Goce na posluženje. Hvala puno, bravo! Deca koja su nas dočekala bila su divna. Najveći utisak su oni ostavili na mene. Toliko su lepo naučili tekst, tako su divno odglumili, nemam reči. Oduševljene klincima, dame su požurile do svoje sedme drugarice, kojoj pored stola društvo pravi dobar deo familije. Gošće su prvo dobile cveće, pa probale slatko, a onda je i Goca došla na red. Dobar dan, dobro mi došle. Kako ste putovale? Jeste uspjela da pronađete moju veliku Ivanču? Da. Pa, jeste, malo teže, ali... Malo teže, malo krivina, malo uzbrdo, nizbrdo. Pa dobro, mi smo ispod Kosmaja, pa nije baš tako lako doći do nas, ali je zato lepo. Divno je. Ali ja sam se još više oduševila kada smo ušli ovde i vidjeli ovu divnu dečicu koja su nam održala skeč. E, baš mi je drago. Baš mi je drago. Da vam predstavim članove moje porodice koji su mi pomogli da sve ovo organizujem. Ovo je moj otac Gradimir, ovo je moj sestrić Ognjen i sestrić Đorđe. Imam tu još i sestričine koje su pomagale. Pa izvolite, poslužite se, pretpostavljam da ste gladne. Gladne nego šta? Goco, kaži mi, ovo je, kod nas se zove carska pita, ja sam je planirala da je pravi. Pa kod nas zovu španska, neka pita jeste sad kako god. Svidala mi se ona carska pita, baš je okej. To je lisnato testo, to je pravila moja sestričina Ana. Domaće lisnato testo sa sirom. Sa sirom. A to je tatin specijalitet. Svako je dao svoj doprinos, svaka čast.
Pršuta je božanstvena. Vi sušite sami, imate sušaru? Pa imam jednu, kako mi kažemo, na našu domaćinsku pušnicu. Pušnica. Ništa na tradicionalan način, bez nekog, bez dodatka hemije, so i meso, ništa drugo. A koliko držite u salamuri? Pa zavisi od spoljne temperature, od 15 do 21 dan. Dovoljno, reklo bi se po damama. Kako tatina pršuta, tako im je izgleda po ukusu i sve ostalo. Ogladnelo se od puta. Tata je onako ozbiljan čovek, stariji. Lepo smo pričali o sušenju mesa i ukusna im je i suvo meso i sva hrana koja je pripremljena bila izvanredna i vidi se da je sve domaće. Od hrane mi se dopalo sve, pršuta. Najviše su mi se sviđale pitice i eto, uzela sam recept. Goco, čokoladno je. Šta i ko je spremao? Da li si to ti? Čokoladno, to su praline koje ja spremam, pa obično misle da su kupljene, ali nisu. Vanilice, isto tako, princes krofne. Ja sam malo jača za slatkiše, ja to volim da spremam. Ja volim da ih jedem. Volim i da ih jedem, ali više volim da ih spremam. Dobra podela, domaćica voli da sprema, gošće da jedu, svima lepo. Kolači fenomenalni. Kolačići su stvarno baš lepi. Princes krofne su bile drugačije nego što ih ja spremam, ali jako lepi ukus. Dame bez zamerki, a pri apetitu. Slano, slatko, slano, pa opet slatko, nema stajanja dok se ne utoli glad. Taman što je gostujuća ekipa završila sa degustacijom gocinih i specijaliteta ovog kraja, pridružio im se i njen prijatelj Zoran Jocić iz gradske uprave Mladenovac. Dobar dan. Dobar dan. Hvala na poverenju. Moje drugarice. Dobrodošle u Veliku Ivanču, u opštinu Mladenovac. Ja želim da vas pozdravim u svoje ime i u ime gradske opštine Mladenovac. Ja ću biti danas vaš domaćin. Trudit ću se da vam što više toga pokažem, da vidite da sa što lepšim utiscima odete iz ovog lepog mesta i da ne gubimo mi vreme. Samo izvolite. Krenemo. Pa ćemo da se vratimo kad bude bilo sve spremno. Ja idem da spremam ručak, a vi ne žurite puno. Hvala. Važi, možemo da krenemo. Ćao, Goco, vidimo se. Srećno na izletu. Hvala. Lepo se provedite. Zoki je bio baš brz i koncizan, pa su dame spremno krenule za njim. One će u obilazak lepog gocinog kraja, a ona, zna se, u kuhinju. Na redu je priprema predjela. Zanimljivog imena. Šumadijski vez, oko koga će joj pomoći sestričina Ana. Ona već čisti paprike, a njena tetka će da sprema nadev za njih. Ide domaći sir i domaće jaje, naravno. Sve domaće, naravno. Da vidimo. Sir se prvo blago izgnječi, pa mu se doda malo suvog začina, tri jajeta, cela, kašičica soli. Ovo sam rešila da pravim zato što imam svoje domaće paprike, a i lagano je za predjelo, pa mislim da će im se dopasti. Videćemo. Evo, i paprike su blago posoljene, sad malo mešanja. Sir, jaja i malo začina. Jednostavno, ali ukusno. Paprike očišćene, nadev spremen, pa su se Goca i Ana zajedničkim snagama bacile na posao. Paprike su u četiri ruke brzo i lako jedna po jedna napunjene i idu u šerpu. I krećemo sa prženjem. Šerpa sa punjenim paprikama ostaje na šporetu, a dame, predvođene Zokijem, upravo stižu do seoske crkve Svetog Dimitrija Velikomučenika. Pesmom ih prvi pozdravlja preslatki osnovac Jovan Maksimović. Rodio sam se 26. jula 1875. godine, na dan Svetog Arhangela Gavrila. I ne znam zašto mi nisu dali ime Gavrilo, nego Milorad. Milorad Petrović. A kasnije dobih i nadimak, Seljančica. Po svojoj zbirci pesama, od najpopularnijih, igrale se Delije, Ne ludi lelo, čućete selo i Ja sam stiže, Dunjo moja. Moja domovina. Kršan kamen osuo se kosom, a pod njime doline i ravni, napojeni krvi rujne rosom.
dedova nam i očeva slavni. Okupljeni glavama bez broja. Eto, to je domovina moja. Tamna noć. Tamno mi. Od večeri do večeri. Tamnina mi snagu pije. Od mraka do zraka, od zraka do mraka. Stara mi se majka vajka. Od večeri do večeri. Što mi kopniš, mila kćeri. Od mraka do zraka, od zraka do mraka. U kolu. Na sred sela kolo igra, kolo vodi, drago moje. Izvan kola cure stoje, brojeni šitno broje. Daj nam, dragi, oči tvoje. U meni se srce kida. Pusto srce na dve pole, od jada me duša boli. Divno, baš ste slatki. Dobrodošlicu su vam poželjeli i učenici osnovne škole Kosta Đukić, odelenje u Velikoj Ivanči. Ono što je, po čemu je Velika Ivanča poznata, je upravo Milorad Petrović Seljančica, pesnik, pisac, čovjek koji je rođen u ovom selu. On je završio učiteljsku školu u Aleksincu, službovao je u okolini Kragujevca i Mladenovca, inače ovde nije službovao. A ono što je zanimljivo za Milorada Petrovića jeste da je on ceo svoj život bio u narodnoj nošnji i uvijek je nosio amajliju. Amajlija mu je bila jedan zamotuljak u kojem je nosio grumen zemlje iz Velike Ivanče. Inače, nadimak Seljančica je dobio po svojoj prvoj zbirci pesama koja je nosila naziv Seljančica. Čuveni Seljančica svakako je najpoznatiji po pesmama za koje mnogi misle da su narodne. A njegovih su ruku delo. Jesen stiže, Dunjo moja, i posebno Igrale se delije na sred zemlje Srbije. Pošto su naučile nešto novo, dame su krenule, evo, i da obiđu crkvu Svetog Dimitrija Velikomučenika. Dok one na izletu uživaju, u Gocinoj kuhinji vreme je za glavno jelo. Njenom tati omiljeni šumadijski voz. Glavno jelo je ono što deda najviše voli. Da. Rolovano meso sa kobasicom, to je njemu ekstra. Ti ćeš malo da staviš začina na šnicle, a ja ću da urolujem, pošto sam ja kao sigurnija. Da vidimo. Svinska šnicla, malo začinjena, na nju tri kriške kačkavalja i kobasica preko. A kobasice su pravljene po dedaminom receptu, to je tatin drugar koji godinama njemu tako pomaže oko toga. Malo ćemo i da ih privežemo, malo su kobacice veće, malo je meso deblje, ali ćemo se snaći već nekako. Pa i sada vam dobro ide. Prva šnicla stručno urolana, pa evo, kako Goca kaže, sada i privezana. Kad budemo ovo sve spakovali, onda ih stavljamo u rernu da ih pečemo i onda prelazimo na grilovanje povrća za prilog. Sve jasno. Šnicle spakovane, uvezane i poređane u pleh. Sada na njih malo masti i još malo maslinovog ulja, pa šnicle mogu u rernu. Vreme je za grilovano povrće. Ja sam prethodno malo marinirala plavi patlidžan. Ti ćeš da iseckaš tikvice. Evo, ja ću odmah da stavim plavi patlidžan da se griluje. A ti iseckaj, nemoj puno debelo, nemoj ni tako. Nego taman. Evo, Ana seče li seče, a Goca u dva tiganja griluje patlidžan. Može, Ana, malo začina. Da, evo. Ja sam ga već marinirala, ali malo začina ne bi bilo loše da staviš. Malo tako. Odlično, bravo. Bravo! Dodala je Ana začin i vratila se da pripremi šargarepu. Dodaj mi samo tanjir da izvadim patlidžan. Sve stiže, pomoćnica. Patlidžan gotov, sada na grilovanje stižu tikvice. Dodat ćeš mi tikvice. U redu. Za njima i šargarepa. Sad će i paprika, crvena. Praziluk. Paradajz. Pomoćnica je iseckala povrće, šargarepa je gotova. Sada i tikvice. I prilog spreman, jel' tako? E, sad ćeš mi dati ovo što si iseckala, da izgrilujemo i to. Paprika i praziluk u jedan, paradajz u drugi tiganj. More iskre, jalanane, more iskre,
Dobrodošlicu u ovaj hram poželela vam je pevačka grupa kulturno-umetničkog društva Ljubomir Ivanović Gedža iz Kovačevca, koja neguje tradiciju pevanja, igranja, folklora i muzike ne samo naše kraje, već iz područja čitave Srbije. A nešto više o hramu u kojem se mi sada nalazimo reći će nam naš svešteni gospodin Mihajlo Avramović. Izvolite. Pomaže Bog, drage dame. Ja ću vam u par rečenica reći nešto o samom hramu, o njegovoj gradnji. Prvo je u samoj porti ovog hrama gdje se danas nalazimo postojala jedna crkva Brvnara koja je služila kao parohijska crkva sve do 1958. godine kada je sagrađen ili urađen temelj u ovome svetome hramu. Gradnja hrama je završena 1966. godine. Sama crkva građena je u obliku jednobrane bazilike koja je karakteristična za rani period hrišćanstva. Živopis u hramu započet je 2015. godine, traje do dan danas, a crkva je posvećena svetom velikom učeniku Dimitriju Solunskom, koji je živeo u 4. veku i postradao je za vreme cara Maksimijana, zato što nije hteo da se prikloni caru, već je ispovedao svoju hrišćansku veru. A koji ikonostas radio? Freske. Freske radi gospodin Dejan Mandelc. Polako idu svojim tempom. Nadam se Bože zdravlje da će... Inače, da će Dejan Mandelc je naš ikonopisac ovde iz Mladenovca. Nisam nikada bila u pravoslavnoj crkvi. Sad sam prvi put došla. Veoma liči na našu malu seosku katoličku crkvu. Veoma mi se sviđaju freske, odslikani zidovi i ikone. Jako je lepo osjećaj biti u jednoj srpskoj svetinji, još jednoj. Ja inače to jako volim lično. Odrasla sam u porti jedne crkve u mom mestu. Najbolji prijatelj mi je sveštenik, tako da meni je već ispunjen dan. Hvala vam na pažnji. Želim vam srećan i Bogom blagosloven današnji dan, da se lepo družite i da lepo provedete ovde vrijeme kod nas u selu i našim znamenitostima. Hvala vam puno. Oduševljene pesmom predivnih devojaka, pričom sveštenika i atmosferom same crkve, dame polako završavaju posetu ovom svetom hramu. Sama pesma u crkvi je toliko monumentalno zvučala i govor sveštenika da mi se mnogo dopalo sve. Jerej Mihajlo je ispratio gocine drugarice, pa one prezadovoljne prvom posetom za danas mogu dalje. U kuhinji domaćica i njena nova pomoćnica, druga sestričina Nina, počinju pripremu šumadijske pahulje. Sad ćemo da spremamo male puslice koje ćemo posle preliti sa malinama. Prvo ćemo odvojiti žumanjca od belanaca, dodat ćemo šećer i dodat ćemo malo sirćica da umutimo šan za puslice. Dva belanca, dve kašike šećera i malo sirćeta. Nina vešto muti, a tetka dodaje još 7 kašika šećera. E, sada je naš šum od belanaca gotov. Tetka, sad ćemo zajedno. Šam od belanaca je brzo i lako prebačen u poslastičarsku špric kesu, potom u papirom obložen pleh, buduće puslice mogu u rernu. E, sad smo stavili da se peče, a mi ćemo da napravimo krem da posle nafilujemo naše puslice. Dobro, da vidimo. Nina će da muti žumanca, komada 2. Tetka da dodaje šećer, ukupno 4 kašike. E, odlično. Sada napravimo i puding, pa posle da kuvamo na pari zajedno na vatri, na tihoj vatri. Prvo sipaj mleko. Pola litre. Pa onda puding. I šećer ću ja da dodam, evo. Okej, mleko, puding i 3,5 kašike šećera. Sad ćemo da stavimo, da kuvamo zajedno. Ja to tako spremam puding. Jasno. Puding ode na kuvanje, a na ringlu pored stiže fil sa žumancima.
Posle par minuta na vatri, u vanglu, ide fil sa žumancima, a za njim i puding od vanile. Nikolija, ajde sad da sjediniš i tu ćemo da dodamo margarin i dotaćemo istopljenu belu čokoladu. Nina opet muti, Goca dodaje margarin, ceo. I konačno belu, rastopljenu čokoladu. E, super, fil je gotov. Uskoro će i puslice da budu gotove i dezert će biti spreman za serviranje. Posle još jedne vožnje ovim lepim selom Podnog Osmaja, šestorka plus jedan ali vredan Zoran stiže u školu jahanja Velika Ivanča. Nalazimo se sada u Gocinom komšiluku. Kao što vidite, ovde imamo jednu ergelu konja. Tokom čitave godine radi škola jahanja. Sad pretpostavljam da neko od vas možda ima iskustvo, nema iskustvo, ali mi ćemo ovo vašu posetu iskoristiti da eto steknete iskustvo u jahanju konja. Tu su i naše mlade saradnice koje će vas obučiti. Pa eto, iskustvo i uspomenu koju ćete poneti iz Velike Ivanče. E sad, dame, spremite se. Ovo je znači Maša, ona je ovde glavni instruktor jahanja. Mlada je, ali ipak ima iskustvo, tako da nemojte se brinuti, bit ćete u sigurnim rukama. Maša, ovo su naše gošće. Dobar dan, ja sam Maša, drago mi je. Ja sam instruktor ovde. Da li se plašite konja? Ne. Ne? Nema niko strah? Nema. Boga mi. Hrabra žena. Ja sam kao dete, imali smo konja i onda sam ja, deda i tata su nastavljali na konja. Ne ono sa sedlom kao što se to, ali smo to probali i ja to mislim nekako. Mi smo za grivu držali tu grubina i tako smo se šetali. Maša je svojim šarmom odmah osvojila takmičarke, a prva led probila najiskusnija u ekipi. Ko želi prvi da jaše? Evo ja ću prvi. Dogovorim. Ajmo vama. Najiskusnija. I najstarija ako mi nešto bude, nije velika šteta. Neće ništa biti. Neće, naravno, šali se Ceca. A ko će da me diže i da konja? Evo ja sam tu. Imate li merdevine kakve? Može i bez njih, bez brige. Ali prvo kaciga. Pa ja sam tela sa šeširom da budem na konju. Nema kod Maše labavo. Malo se konji plaše. Sad će da me čipne. Neće, neće. Eto, pope se Svetlana iz Cuga. Ćao. Alal Vera. Bravo. Mahanjem je pozdravila svoje drugarice, a Marija se brže bolje prihvatila telefona da ovekoveči svoju saputnicu u akciji. I evo, krenuli su. Maša vodi konja za svaki slučaj, ali vidi se da našoj takmičarki jahanje ide odlično. Nezaboravno. To me vratilo u detinjstvo. Imali smo nekog divnog pitomog konja Rubina. Ali to je bilo davno, davno. Ovo me podsjetilo na tu lepotu. Konj je predivan. Pitom. Super. Žao mi što nisam imala šećer da mu dam za nagradu. Posle Cece koja je zadovoljno pozdravila lepu kobilu Drinu, na njeno mesto stiže Jelena. Pozdrav mojoj mami. Nemoj da brineš, mama. Sad će mama da vidi da to nije ništa strašno. I Jeca se odlično pokazala, ne skidajući osmeh sa lica. Ovo je bilo božanstveno iskustvo. Moja mama se uvek plašila konji, plaši se. Evo, danas sam savladala, nadvladala njen strah i za sebe sam ponovo pobedila. Bravo! Za Jelenom je sreću okušala Žaklina. Pa onda i Marija, koja je u početku imala sitnijih problema. Konj se uplaši, u momentu smo mislili čak da će možda da me zbaci, ali ipak ostala sam u setu. Tako je, uprkos toj maloj nezgodi, evo i ona je uspešno prošla svoj krug na konju. Kad je sišla, Marija se baš srdačno pozdravila sa Drinom. Srećna što se održala u sedlu. Jako mi se dopalo i mislim da ću ponoviti.
Za razliku od svojih drugarica, Mira i Branka su ovog puta bile zadužene samo za navijanje, sa bezbedne udaljenosti. Iskreno oduševljene ovom posetom školi jahanja, dame su se pozdravile sa konjima, pa pune utisaka i nasmejane polako krenule ka Gocinoj kući. Njena sestričina Ana već postavlja sto u trpezariji koji krase raznorazni etno detalji. Stolnjak je beli, sve ostalo u kombinaciji crvene i zelene boje. Sve je na svom mestu. Escajg, čaše, jelovnici i kartice za ocenjivanje. Ana je sve na vreme završila, a evo ga i kombi. Zoran je upravo dopratio dame koje su još jednom prošle kroz svojevrsni izložbeni prostor na otvorenom da bi se napokon smestile za sto, već na prvi pogled zadovoljne ambijentom. Ove slike lepe su sve. Dekoracija na stolu, sve je baš vrhožanstveno. Da, vesela, lepa. Da. Igra boja. Kao i goca što nam je lepa. A i gošće takve. Vesele, lepe i spremne da se prihvate posla. Ajmo da ocenimo ovo što smo, ovaj naš utisak. Da ocenite, naravno. Dame su spremno ubeležile svoje prve impresije, upravo one za ambijent i dobrodošlicu. Ana je stigla sa korpicom, pokupila kartice sa bodovima, a šestorka jedva dočekala da vidi šta je na meniju. Šumadinski vez. Biće nešto pleteno, veženo. Šareno. Šumadinski vez je šaren. Šareno, da. Raznolik, da. Crven. A voz? Voz je... neko meso. Lokomotiva. Da, voz može bude i Karađorđević. Karađorđeva i dva vagona. I teretni i putnički, zavisi. Nema ekspres u Šumari. Bio je nekad Čira. Da. Da, da. Dame se, vidimo, odlično razumeju u železnicu. Šumadijska pahulja. To je neka, a, to neka puslica. Ne, puslica. To je nešto lagano. Nešto belo, lepo. Ili šneno. Belo, da. Jeste, belo, zato se i zove pahulja. Puslica možda. Puslica, puslica. Da. Vidjet ćete na kraju šta je za desert. Prvi je, zna se, šumadijski vez, koji Goca evo baš servira. U zemljenu posudu prvo ide paprika, punjena sirom. Pa suvo meso, slaninica, paradajz, kugla kačamaka sa malo susama preko, plus mirođija i krastavac za kraj. Pravi šareni šumadijski vez je evo serviran, dekorisan peršunom i kao prvi u današnjem ručku može na sto. Divno. Divno, baš. I kad vidim ovo, još sam gladnija nego obično. Kad vidim ovo suvo meso što je tata sušio, baš je ukusno. Ma ti to zbog tate ili zbog mesa? Ja i zbog tate i zbog mesa. Ceca je ovom opaskom nasmejala svoje drugarice koje su se odmah bacile na posao. Izgleda da su baš ogladnile na izletu. Ćute i jedu. Ja sam oduševljena s ovom paprikom. Ja ću papriku volim. A ja sam mesom ovim. Marija hvali papriku, Ceca meso i Gocinog tatu. Dvojac preko puta odobrava, a Branka i Mira sve vreme bez reči. Ali pri apetitu. Jako mi se svidela punjena paprika sa sirom. Ponekad i ja to pravim, tako da mi to nije bilo nepoznato. Oduševila me paprika punjena sirom, kajmakom i jajima. I jako je lepa, prijatno ukusna. Paprika, ona punjena, najlepše je bila. Moje omiljeno jelo, inače, crvena pečena paprika. Ostalo je samo dopunilo taj pun vez, što bi rekli. I pravi naziv. Gospodin je stvarno lepo sušio. Mi opet o gospodinu. Pa on je sušio meso. Pa ima li to smisla? Pa ja moram njega da pohvalim, on je sušio meso. Ceca je u pravu. Tata jeste sušio meso. Baš je bilo ukusno i izvanredno. Ceci se zbog dede dopalo. To ćemo da vidimo kad dođe kući. Ceca jeste najstarija od nas, ali je duhom jako vedra i jako mlada. A ono sa dedom je bila šala, naravno. Ja i smo i tata vršnjaci, baš mi se svidela. E sad, šta se kome, koliko i zbog čega tačno svidelo, pokazat će ocene. Gocine porcije su, kao što je to uglavnom i običaj u kuhinji moga kraja, bile povelike za njene drugarice. Pa su pojele koliko su mogle i prihvatile se olovaka da upišu novu turu ocena. Zadatak broj 2 je uspešno obavljen, pa Goca već može da servira glavno jelo.
zapečena svinjetina sa kobasicom i povrće grilovano. Posle veza na sto stiže šumadijski voz. Evo ga, šnicla sa kobasicom, rolovana, dva ozbiljna komada, grilovano povrće okolo, peršun kao dekoracija i to je to. Posle obilnog predjela dame očekuje još obilnije glavno jelo. Šumadijski voz je uz dodatak salate i lepinjica upravo poslužen. Dominira miris grilovanog povrća. To obožavam. Ja sam rekla da je Karađorđeva. Karađorđeva, samo na drugačiji način. Bila si u pravu, da. Ni blizu, ali ajde. Dame su se i ovaj put bez mnogo komentara prihvatile jela, ne znajući šta pre da probaju. Meso, povrće, salatu, samo merače. Jeste probale hleb? Najlepše je vruć. Super. Meni je interesantno vrlo ovo serviranje. Do sad nisam jela ovako u dubljenom panju, kako se to već kaže. Meni nije bitno u čemu je servirano, bitno da je ukusno. Ovo je stvarno ukusno. Da. I dopada mi se ovaj sir. Meni se sviđaju lepinje, baš su interesantne. Da, meni se isto ovaj hleb najviše sviđa. Ja mislim da ovo meso nije svinjsko, da je ovo, ću reći. Ovo? Da, ovo što je uvijeno na kobasicu. Pa ne znam, ono jeste suvo. Jer čuretina, ne? Ja to ne umem. Ti ovaj, znaš što proceniš. Jelice to. Pa probam da procenim, sad ću da vidim malo još dok pojedem. Da. Ja mislim da nije čuretina. Hm? Ja mislim da nije. Mira dobro misli. Nije čuretina, svinjetina je. Lako se kida kad se seče, moguće da je čuretina. Blaže je mnogo, moguće. Da. Ovo je file. Ali sam dobro, dobro file, da. File, ali svinjski, neću reći. Doumili smo se kod toga koje je meso, pošto je jako krto, lepo. Ne bih nikad pomislila da je svinjetina, što je jako čudno. Smatram da se razume lepo meso, ali kada sam pitala drugaricu, rekla mi je da je to svinjsko meso punjeno domaćom kobasicom. Pa kobasica je domaća tatina proizvodnja. Jako ukusno i lepo aranžirano. Svidjela mi se. Najviše mi se dopala paprika i pravi patlidžan. Meso je bilo ukusno, ali povrće mi je ipak broj jedan. Meni se salata najviše sviđa, zato što ima puno sira u njoj, a sir znam da je domaći. I fantastičan da. Je ukus. Puno masni sir. Mm-hmm. Ima i kačkavalja. Hleb je predivan. Ovo je pečeno pod trepuljom u ovom pepelu. Misliš? Da. Čim ima, evo ti ova malo ima pepela. Brašno. To malo pepela, to je na onoj... Nije brašno, nije nego pepela. To je, pepelo je na poklopcu se stavlja, ali se unutra ovaj pešuče. Lepinjice su kao i salata zaslužile komplimente svih takmičarki, ali je mesa ostalo u tanjirima skoro za još jedan obrok. Glavno jelo je bilo preobilno. Obimno jeste, domaćica nije štedjala na svojim drugaricama. Jeste pojela, devojke? Da. Ajde da ocenimo pa da probamo tu našu šumadijsku pahulju. Koliko god da su pojele, gošće ocene da upišu moraju. Podsećamo, boduju se miris, ukus i prezentacija sva tri jela pojedinačno. Originalnost i poreklo svih korišćenih namirnica, te način na koji su one kombinovane i pripremljene. Pošto su i to završile, Ana može da pokupi ocene, a Goca da servira poslasticu. Puslica, pa krem od vanile, seckani lešnici i bademi, pa opet puslica, krem, potom domaći žele od malina, ušećerene ljubičice, listić nane i stavit ću malo latica od ruža i još samo malo badema i lešnika. Moj dezert je spreman za posluživanje. A ja sad idem da se presvučem i da se pridružim mojim drugaricama. Tako je. Goca na presvlačenje, a šumadijska pahulja dekorisana ružinim laticama i svežim malinama na sto. Lepo smo rekli puslice, ali one su spremne. Je kao za princestrofnu. Mm-hmm. Da li su ovo bademi ili lešnici? Lešnici. Lešnici. A ima i badema,
Jako je ukusno. Ja imam malinjak i jako često pravim kolače sa malinama i ovaj mi baš prija. Ja puslice inače ne pravim, nemam običaj, ali ove su mi se sviđale zato što su bile prelivene sa malinama. Bila mi je primat ova puslica, a ne malina. Jer sam imala puno malina da berem i onako su me baš lepo unamučila. Ja volim taj spoj krema i voća. Fil je bio divan, obogaćen malinama, a jedino je to što ja nisam lično ljubitelj tog suvog testa, ali sam slatko pojela više od pola tog kolača. Sva je prilika da se i Goca držala sistema, dok ne osta, ne bi dosta, pa dame, iako vrlo zadovoljne ovim nesvakidašnjim puslicama, ipak nisu uspele do kraja da ih savladaju. Lepo smo se zasladili, sada bi mogli dati ocene. Da, mogu. Ajde, može. Mogle bi, naravno. Goca je sigurno već nestrpljiva. Pre nje stiže Ana da pokupi poslednju turu ocena za danas. Taman što je njena sestričina izašla, pojavila se domaćica. Dočekana aplauzom, naravno. Kako vam se sve ovo svidelo? Super, jako je sve, samo je preobilno, mnogo se spremilo. Kod nas u Šumadiji kažu dok ne osta, ne bi dosta. Ne bi dosta, dobro. Da. Tomu dođe skoro pa moto svake domaćice kuhinje moga kraja. E, drage moje drugarice, ja sam spremila neke male poklončiće za vas, ovako da se sećate ovog sela i izleta i ovog našeg druženja. Gošće su za uspomenu i dugo sećanje dobile monografiju Mladenovca. Minđušice, rad Gocinih drugarica iz udruženja, daske za sečenje sa imenom sela, varjače i kuhinske krpe. Pokloni su divni. Sve što sam dobila, pročitaću, pogledaću, naravno i koristiti. I eto, ostaće mi jedna velika uspomena. Ja inače jako puno čitam i volim to, tako da sigurno prvo ću to otvoriti, a onda ću možda koristiti tu dasku, mada bih ja pre čuvala kao suvenir, da je ne upropastim, da me dugo godina služi. Kad god uzmem da spremim nešto, setit ću se kuhinje i Goce. Lepa uspomena. Lepa baš. Možete da je koristite. I uvek se sećam u kuhinji. Da, da, kad udarate. Sa punim rukama poklona, zadovoljne specijalitetima Gordane Veličković i obilaskom Velike Ivanče, dame su spremne za polazak. U Ivanči sam se mnogo lepo provela. Sve mi se jako dopalo. Sve mi je interesantno. Dan je bio divan. Novi divan dan i nova zabava kuhinje moga kraja očekuje vas za 7 dana. Doviđenja. Jesen stiže, dunjo mojo. Ne miriše više cveće, zumbul lale, jorgovani. Jesen stiže, dunjo moja. Ne miriše više cveće, zumbul lale, jorgovani.